Zdravo svima! Kada imam dosta dnevnih obaveza, ručak na brzaka uvek dobro dođe, zato uvek imam u zamrzivaču neko mešano povrće i meso i mogu da lako i brzo pripremim sjajan ručak. Onda pustim mašti na volju i od datih namirnica pripremim neko svoje jelo koje mora biti lepo i ukusno. Ovo je ideja koju možete probati. Pogledajte šta nam je sve potrebno od sastojaka. Oljuštila sam krompiriće, posolila sam vodu i stavit ću da se kuva. Za to vreme dok se krompirići kuvaju, ja ću ovde pripremiti ostale sastojke. Na zagrejanoj masnoći stavljam iseckani crni luk koji ću posoliti i prodinsati da omekša. Posle par minuta dodajem iseckano meso. Meso stavite slobodno koje imate, nije uopšte važno. Stavite po vašem ukusu i želji. Samo iseckajte na sitnije kockice da bi brže bilo gotovo. Meso sam izmešala sa lukom i ostavit ću da se dinsta. Posle 10 do 15 minuta eventualno, kada meso promeni boju, evo vidite, sada ću dodati povrće. Ja sam trenutno na raspolaganju imala zlatnu mešavinu povrća, ali može slobodno da se stavi i neka druga, takođe je fantastično. Ovde sam imala perca od mladog luka, tako da sam ih iseckala i stavila takođe. Sve sam dobro izmešala i ostavit ću da se dinsta opet otprilike 10 do 15 minuta. Evo, posle tog vremena povrće sam lepo izmešala. Sada ću začiniti, pobiberiću po ukusu naravno. Dodala sam pola kašičice slatke začinske paprike. I naravno, malo ću posoliti. Vrlo malo sam sipala vode, vrlo malo. Promešat ću i ostavit ću i dalje da se dinsta. Umeđu vremenu i krompir će biti skuvan, pa ću ga procediti. Evo, posle, da kažem, jedno 10 do 15 minuta, pogledajte kako se već vidi da je udinstano. Sada dodajem ovaj krompir koji sam skuvala i procedila. Dopadaju mi se oko kad su malo sitniji komadi, onda ne moram krompire da, hoću da kažem sitniji krompir kada je u pitanju, onda ne moram da ga sečem na više komada ili ostavim tako da je ceo ili neki prepolovim na pola. Vrlo malo sam posula vegete, samo preko krompirića i dodala sam sveže seckani peršun. Vrlo malo sam sipala vode. Izmešat ću,
Poklopit ću ovu posudu i ostavit ću jedno 10 minuta na blagoj temperaturi, čisto da se ukusi malo sjedine i krompir upije aromu. Evo, ručak je gotov. Predobro izgleda i savršenog je ukusa. Probajte. Nadam se da će vam se dopasti. Krompir je izuzetno ukusan. Vodite računa kada kuvate krompir da ga ne prekuvate i da ne bude previše mek, da se ne bi izdrobio, nego da ostane ovako lep. Nadam se da vam se recept i video dopao. Ako vam se dopada, lajkujte, delite i pratite moj kanal. Pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!